I pozdrav za nas prvo trak. Klip. Igrat ćemo na Minecraft. Da, ko je to rekao? Ja, Herman. Ti, Hermane. Ti si zasvakli. Vidite Hermana malo možem od prošle partije kad nisam snimao. Njega je glavni pogodio pravu nogu. Stali vidjeti tu. Sam se pričao. Ko je ovo? Ljudi, ovo smo lika naći. Očuli smo lika. Čemu stavimo venčku? Ono, go enchantovanu jabuku. Tako, to bude zelena enčika. Ali spacio je 100%. Šta ovo bismo? Ti se praviš, ti neki film GSP, ti pa da, nisi ti film pa kamo GSP. Pa, što si to rekao? Neće moj kanal imati 50 suba, a ne like on koji neće dobiti. Da šuti, moram ja nešto reći. Aj reci. Neću. Ako bi smo napričao. Ljud, ni 4 suba. Ajde, to bi žešći. Čiko ja u Minecraft. Pogodio si. Kako si se tako pogodio? A znam, ja sam ta, Ujedine. Uj si nedine. Evo sad si nedine. A venčka od venčka. Čija venčka bolja? Samo što malo, ha, to nije ništa. Ma ja kažem, ovo to nije ništa, to ti malo ha. I to vidi. To nije ništa što on ha.